Baš si patio za bivšom. Na šta pustio s tobom? Jeste, pa čekaj, to je... Šalim se za jedno pitanje, zezam se. Pa dobro, zato što zaista prvo što si upoznao nju, stvarno ste vezivali za Aleksandru i to se provlačilo. Vezujem i sad, ne se kiris. E sad sam to tele kažem. Sad je uvek prijim bivši Aleksandra. I u kakvim ste odnosima ti, Aleksandra? Pa ne, ali najnormalnije, mislim, ja stvarno ne razumijem što ljudi... Sad, ajde, ona je poznata, pa se to, jel, stalno provlači. Ali imao sam ja i drugih bivših devojaka i sa svakom, znaš, da kažeš čao, čao, kako si, šta radiš. To je najnormalnije i kultura prosto da se javiš nekome i da popričaš sa nekim nešto. Mislim, ja sa Aleksandrom imam najnormalniji odnos i dan danas. I kad se vidimo, ispričamo se i šta ima kod tebe, šta ima kod... Mislim, to je nekim, ja mislim da je tu prosto kultura. Da. Bilo bi glupo da je drugačije.